E, čekaj, namesti se. Ti to buraziš, što? Da. A? Aha, to je moj ujka. Ko je, da vidim? Ova. A, i šta kaže ujka? Kaže da je mnogo lep. Kako se zove ujka? Kako se zove? Vladimir. O, a što je tako ukočio se? Pa, zato što smo ga doveli na snimanje i onda mora da miruje. A, mora da miruje? Da. Ujku ste, a gde vam je ujka bio, u zološkom? U zološkom vrtu. A, pa dobro. Našao je ujnu, ali ujnu smo ostavili kući. Dobro. I gotivna je skroz, a? Da. Je li ona tako čupava i lepa? Ne, ona je lepša od njega. Da vidim kako mu, je li mu gotivna neka frizura, a? Što mu ne namestiš ove kačkete? Poljubi ujku. Ja, je lepo, poljubi ujku. Kaži mu ujka moj, da. Ujka moj, ružni. Gentleman ujka. Gentleman. Dobro.